Gospodine potpukovniče, u sklopu obeležavanja Dana kopnene vojske Srbije, danas u našem gradu prigodan koncert, ali ja bih vas ipak pitao da kažemo, naša kopnena vojska i uopšte vojske Srbije neguje bogatu oslobodilačku tradiciju. Da li danas, kako vi ocenjujete stanje kopnene vojske, jesmo li onako jedna savremena, mobilna vojska spremna da odgovori zahtevima? Ovako, prvo da pozdravim sve vaše gledalce. U ime komandanta kopnene vojske generala potpukovnika Milosava Simovića, današnju aktivnost je komandant kopnene vojske dogovorio zajedno sa gradonačelnikom već unazad možda mesec dana i sve u cilju obeležavanja Dana kopnene vojske 16. novembra i Dana pešadije. U sklopu današnje aktivnosti vidjet ćemo nastup plesne grupe garnizona Niš tamo daleko i koncert vojnog orkestra Niš. Kopnena vojska zaista baštini tradicije i poštuje tradiciju i Srbije i srpskog naroda i kao takva i između ostalog prikazuje danas deo toga što mi radimo. A kada govorimo uopšte o kopnenoj vojsci, nekad došlo je do mnogih promjena, nekada se služio redovan vojni rok, danas je to drugačije. Kako vi ocenjujete stanje naše kopnene vojske? Kopnena vojska je i uopšte vojska Srbije su jedna moderna vojska koja čini sve da izvrši svoje misije i zadatke. Raspolaže, verujem, savremenom opremom i kadrom pre svega, je li tako? Tako je. I kadrom i opremom i radi se na tome da se opremimo još bolje, savremenije, kako bismo odgovorili svim izazovima, rizicima i pretnjama. Da li će u povodom Dana kopnene vojske još biti svečanosti u drugim mestima, evo danas ste u Pirotu? Tako je. Povodom Dana kopnene vojske planirane su aktivnosti u još nekim mestima, u Nišu i u okolnim opštinama, Aleksinac, Svrljig, Gadžin Han i Knjaževac. Tako da se vojska predstavlja građanima u svim ovim mestima i bit će u svoje građane. Dakle, i na ovakav način, vojska je uz narod. Narod je vojska i vojska je narod.